isto parking. Bolnica kao zdravstvena ustanova je dužna da obezbedi sve uslove za građana koji dođu i traže zdravstvenu zaštitu svojim vozilima, da imaju gde da parkiraju. To je taj deo njihov. Drugi deo je gradska uprava, koja štiti, pored ostalog, interese građana, bi trebalo da traži rešenje, pa da se u sadejstvo, da tako kažem, pronađu. Ja sam vam sugerirao odgovor, ali odgovora nema. Ne, vidite, ne da odgovora nema, nego ovo čemu pričamo je priča od pre par minuta. Znači, naveli ste nekoliko institucija, možemo još da navedemo još ili, dosta njih. Da. Jer problem, evo u sudu vidim da su stavili rampu. Problem sa parkiranjem postoji. Znači, znate situaciju sada i imamo dovoljno godina i pre 20 godina. Tako je. Ili kad je pravljena bolnica, čak da je to sasvim zadovoljavajući prostor. Međutim, veliki broj vozila. I vi i ja smo sigurni da i u Nišu i u Beogradu, kad odete do kliničkih centara ili do bilo koje bolnice, da tu jednostavno je ovaj period prepodne pogotovo da je vrlo teško za parkiranje. Tako da, ono što treba da se uradi, da, obezbediti veći broj parking mesta, ali to je, da tako kažem, na nivou zajednice. Dobro.